Kako napraviti od leka hitnu pomoć? Drugi deo. Obavezno bacite lek, a ne disab lek. Ako imate leko hitnu pomoć, ne, nemojte da ga mešate. Ako ste ga pomešali, možete samo pronaći vaše delove iz te hitne pomoći i da ga napravite. Ako vaše dete je veliko... Šta je? Snimam. Snimam opet ovo. Ten, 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 ten. Ako hoćete da uzmete tu hitnu pomoć, možete da napravite od kreatora, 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 kreator, velika kutija leko kockice, je! Pogledajte sliku. Mm-hmm.